Profesorka Spomenka Mujović je sa nama u studiju emisije za Beograd, draga prijateljica gradskog programa i televizije Naša, žena koja je bar ovde kod nas u kući sinonim za osmeh. Dobrodošli. Bolje vas naš. Vi ste sa osmehom ušli. Spomenka, je li vaša terapija uvek pomaže i vama? Dakle, da li i po kišnom danu ste nasmejani? Ne mora se biti nasmejan, ali smeh uvek pomaže. Uvek to je, taj lek je poznat hiljadama godina. To nije nikakvo otkriće doktora Madana Katarije od pre 20 godina, što je on uveo zapravo kao vežbu za ljude da podetinje, da bi se smejali iz srca i iz stomaka, ne iz glave. Tako da razlika između humora i smeha lekovitog je što je humor često vezan za podsmeh, ironiju, sarkazam, a ovaj dečiji smeh je vezan za razdraganost, za, mogli bi reći, neko blesavljenje koje sebi dozvoliš, ne moraš da budeš, iako si, ne znam, koje titule postigao i ovo ono, ostaješ ljudsko biće i to ostaješ dete, kao što je naš Enes Kišević pesnik lepo rekao, kada odrastem, za tvoju ljepotu svijete, ja ću postati dijete. I sada ovako, dakle, malo ličnije pitanje, ali nije ništa strašno. Šta ste vi, Spomenka, radili za ovaj vikend koji je bio kišan, koji je bio smoren, kako bi rekli Beograđani? Kako ste vi ulepšali svoje dane? Ja ne ulepšavam ništa, iskreno da vam kažem. Pratim jednom svesnošću šta se događa. Vreme odavno ne kategorišem ni u lepo, ni u ružno, nego prihvatam tako kako je, sa velikom zahvalnošću, što sam budna, znači živa, što dišem lako i meko i što sam prisutna u svom životu. Dakle, ja sam bila u Novom Sadu. U subotu sam održala jedno predavanje šta je to meditacija na jedan, verovatno, isto poseban način. I svi smo bili srećni i zadovoljni. Onda sam se vratila u nedelju u Beograd i evo me sad ovde kod vas. Tako da, ništa ne popravljam, jer naša ta žudnja da nam uvijek bude nešto dobro, to je pogubno. A zašto bi to moralo da bude? Zašto ne zagrlimo? Ja savjetujem i sebi i ljudima, zagrlite svoju nevolju. Mislim, kad je jako, jako teško, naravno, tu postoje i prijatelji, i lekari, i ovo i ono. Ali ovo svakodnevno... A šta znači da zagrlimo nevolju? Da zagrlite to nezadovoljstvo i vremenom i samom sobom, recimo, ili samim sobom i ovo i ono, da prosto naprosto zagrlite i da počnete da se smijete zato što treba naći rešenje, a ne ostati u blatu neke emocije koja je uvijek prolazna. I ako se unapred pripremimo i znamo da je svaka emocija, svako zadovoljstvo, svako nezadovoljstvo, svaka nekakva srećna okolnost, to je sve prolazno. Znači, ako sam spremna da zagrlim i bol kao terapiju, i smeh kao terapiju, i kišu kao terapiju, to jest kao nešto životno, nešto u čemu ja učestvujem. I zato se, ko što znate, moja rock grupa virtualna zove Zabranjeno kukanje, što je malo pre ova naša prijateljica, prethodno što je bila gost, rekla, ne može da podnese kukumavke. I to jeste veoma teško, podneti nekoga ko stalno kuka, kao da je on centar sveta, pa sad svaki njegov bol, pa on ne može ništa, pa ne mogu da se pomerim. Mnogo mlađi ljudi od mene kojima ništa ne fali, ja kažem mojim nekim prijateljicama koje tako kukumavče, ništa ti ne fali, ne traži ni od koga, budi dostojanstveno sama sam, šetaj, slikaj, radi nešto za sebe. Nisi ti, jesi gospod Bog istovremeno, a istovremeno si ništa. Znači, ponašaj se kao gospod Bog, ja to mogu, hoću, idemo dalje. Često ćemo čuti još jednu stvar kao razlog nečijeg nezadovoljstva, a to je, dakle, bez obzira da li su ljudi zvanično sami ili ne, reći će, osjećam se usamljeno. Ne znam, partner me ne razume ili nemam partnera ili, ne znam, u nekim sam problemima sa partnerom. Šta bi vi savjetovali u ovakvim trenucima?
Pa savjet i ovakvim rečenicama, jel? Savjet je uvijek stvarno istraživati svoj život. Znači, šta mi se to događa? Zašto moram imati partnera? A zašto moram nekoga imati da bi išla u bioskop? Pa imam noge. To je dovoljno da me odvedu do takvuda. Imam oči. Pa, imam oči kojima ću gledati, imam uši kojima ću slušati. Čemu svo to dramljenje? To su neke naučene forme koje smo mi proglasili povoljnima. A u suštini svi ljudi, ovi mudri učitelji svih mogućih filozofija i tradicija, govore o tom specijalnom emocionalnom sazrevanju kroz samoistraživanje i svesnost o onome što nam se događa. Ono tipa, aha, to je sada na mom umu. To, aha, to je veoma dobar jedan metod. A da ne pričamo o dubinskom nekom istraživanju svoga bića i ljudskog bića uopšte, gdje ima, recimo, pitanja razna kao ko sam ja. Postaviš pitanje i više ga ne rešavaš. On odlazi, a ti se baviš detinjarijama. Dakle, da radimo što više stvari koje nas čine srećnim, da se, kako kažete, i glupiramo. I da ne usvajamo te kodekse oko nas koje smo slušali. Treba ovako, treba onako. I ta večna neka pitanja, a šta ćeš sad dalje i slično. Prihvatiti, naravno, da je jedan nekakav provizorni plan celokupnog života. Prvo, zreo čovjek zna da će umreti, jel tako? To niko neće da čuje. Ali recimo, kaže humoristično je, kaže, pripitaj svoju smrt koja ti je na desnom ramenu, šta ona misli o tom problemu? A ne mogu ovdje da ne pomenem slatkog malog Snupija koji kaže, pa da, kaže mu Charlie Brown, moj Snupi, jednog dana i mi ćemo umreti. On kaže, pa da, jednoga dana, ali druge dane nećemo. Pa daj da budemo živi sve te druge dane. Eto, to je, znači, bez obzira na vreme, bez obzira na situaciju materijalnu, svaki čovjek može, tvrdim, i to svi znaju, ako malo hoće, može da poboljša kvalitet svoga života kroz svesnost. Svesnost o pravom stanju stvari. Što je rekao Njegoš, poznaniju prava, poznaniju stvarnosti kakva ona jeste, neobojena našim preduverenjima, našim naučenim šablonskim ponašanjima i tako dalje. I ne slušajte šta drugi ljudi pričaju, vodite svoj život i živite kako želite. Bez toga da ugrožavate druge. Naravno, ako ne ugrožavaš nekoga, šta se koga tiče, da li se neko glupira i smeje. I kako i kada i sa kim. Kako i kada. A smeh je i zarazan, tako da ima na YouTube-u klipova gde, recimo, verovatno neko, kao ovo ja, na primjer, to ću jednom da počnem da radim u autobus, krene kao dobio je nekoga je zvao i krene da se smeje. Neki čovjek jedan. I onda krene dalje da se smeje. I svi počne se smeju ceo autobus. Krene ceo autobus da se smeje. I treba biti nežan i ljubazan prema sebi. Pod broj 1. Aha, kiša je, super. Hoću li malo napolje, čizmice za 100 milja, gumene, kapuljaču, Ada. Kišica pada, ti uživaš. I lepo je nekad pokisnuti jako prije, pogotovo kad je toplo. Pa kako da ne? Kad nije hladno, to je divno šljapkati po baricama. I fantastično. I onda niko ne mora da ostari. Postoje ljudi preko 90 godina koji sami žive i sve obavljaju poslove i nasmejani su. Jest. I postoje oni mladi koji se kao matori ponašaju. I postoje mladi koji, prosto naprosto, to je kao neka crna zavesa da je nekome preko uma. I nikako da se iskobelja i tako. Ja stvarno želim svima da budu jako mladi u starijim godinama i uvek i da nađu načina da se bave nečim drugim, a ne samim sobom na pogrešan način. Jer ako ja se bavim samom sobom u smislu da posmatram šta mi se događa u umu, to je jedna stvar. Ali ako ja stalno kukam nekome, pa čekaj, taj neko ima svoje bolove i svoje jade, bez obzira ko mi je i šta mi je, pa nisu naša deca dužna da nas matore stalno gledaju ojađene i stalno da osjećaju neku grižu savesti kao sad ja treba nešto da radim za tog mog roditelja koji je, Bože, u bolovima. Često su to sasvim podno... Mislim,
nisam ja centar sveta da ja sada druge ljude, nego hoću da radim za druge ljude nešto. To je najlepše i to je najkreativnije. Uradi nešto, pričuvaj nečije dete, ne mora biti tvoje. Očisti parče stepeništa ako ti smeta neka prljavština. Umesto da ideš da kažeš, vidi ovi čistači, pa se svađaš, pa kriviš komšije. I komšije i ove ljude što dolaze da čiste stambene zgrade za vrlo male pare. A nije ovo, a vidi ovaj ćošak, uzmi metlu pa očisti. Hvala, profesorka, puno na izdvojenom vremenu. Viđamo se mi narednih nedelja da se malo smejemo i da učimo ljude kako da to čine. I da budu umetnici svojih života. To je važno. I namaste. To ste naučili, a pričat ćemo o tome sledeći put. Hvala puno.